Da li znate da svaki, ali baš svaki balkon može da vas hrani? Iako je još uvek sneg i ne počinjamo setvu na otvorenom polju, mi možemo već sada da postavimo baštu na balkonu, zato što saksije lako možemo da zaštitimo od minusa i potencijalnog mraza. Zato u ovoj epizodi pokazujem setvu u 3 tipa saksija i 3 vrste kombinacija. Kombinacija za okruglu saksiju, kombinacija za kockastu saksiju i kombinacija za žardinjeru. Setvu na otvorenom polju za sve 3 klimatske zone počinjemo sa ranoprolećnom zonom. Ranoprolećna zona se za primorje postavlja od 1.2., za kontinent od 1.3., za planine od 1.4. Šta je prednost bašte na balkonu? To što možete već sada, ako ste na primorju, da postavite svoj baštu na balkonu, takođe i ako ste na kontinentu, već sada možete obaviti setvu, a ako ste na planinama, oko 10. marta možete obaviti setvu na balkonu, što znači da ćete na balkonu imati mnogo bržu berbu. Ja imam i balkonsku baštu i baštu na otvorenom polju i nekako sve te kulture na balkonu prve počnu da me hrane, pa onda nastavlja i bašta na otvorenom polju. Za sve projekte na balkonu biram 3 tipa saksija. Zašto ih biram? Zato što su vrlo praktične. Kao prvo, žardinjere možete da postavite na sve moguće ograde i one su zamišljene da se iskoriste ograde na balkonu zato što ih stavite na nosač i tu se jako mnogo kultura može uzgojiti zato što imaju dobru dubinu. Ove kockaste saksije mogu da prime jako mnogo kombinacija i sada ćete vidjeti jednu od tih kombinacija. Mnogo kultura se može ovde uzgojiti, imaju dobru dubinu, a šta je njihova prednost? Njih bukvalno možete da spajate i na taj način možete da spajate kulture. Recimo, 3 kockaste saksije sa krastavcem i onda postavite nosač pored tih saksija i na taj način dobijate veliku proizvodnju krastavaca. Okrugle saksije su divne za različite kombinacije zato što takođe mogu estetski dobro da se postave na balkonu, a tu se jako dobro kombinuju tikve, tikvice, različite kulture zato što imaju dobru litražu i može stati mnogo kultura. Kada investirate novac u saksije, te saksije možete da koristite godinama. Ove saksije su stare 14 godina. Vidite kako su već pukle, ali i dalje su u upotrebi. Dakle, prva investicija na balkonskoj biobašti jesu saksije, ali kao što sam rekla, tek saksije imaju dug rok trajanja. Vaš prvi korak jeste da napunite ove saksije mešavinom 3-2-1. 3-2-1 je sledeća mešavina: zemlja, kompost, đubrivo u srazmeri 3:2:1. Nemojte saksije da punite samo supstratom za proizvodnju povrća, to je osnovna greška, o tome sam već govorila u mnogim epizodama, zato što su ovo glavne kulture, trajne kulture, imamo ogromnu dinamiku u saksijama, vidjet ćete sada kakve su to kombinacije i ove saksije moraju dugo da hrane vaše biljke. Sada ćemo krenuti sa setvom okrugle saksije, pokazat ću vam kombinaciju zato što tu sam isplanirala jako dobro smenu kultura i mnogo različitih kultura, ali morate da znate da sve ovo sejemo sada, s razlogom sam pričala o ranoprolećnoj zoni, zato što na svakoj kombinaciji imamo ono što se seje u proleće kao ranoproleće kulture, zatim leto, zatim izgled vaše saksije preko zime, jer ta saksija ima smenu kulture i saksija treba da vas hrani 365 dana u godini. Ja sam na kontinentu. Danas počinjemo setvu u saksijama, jer je, kao što sam rekla, to moguće. Vi saksije uvek možete da zaštitite, stavite neki najlon preko, malo ih zaštitite na balkonu i na taj način, i ako nam najave ledeni talas, ove kulture će opstati. Pogledajte šta sam isplanirala za ovu okruglu saksiju. Isplanirala sam setvu mrkve. Ove strelice pokazuju da ću napraviti jedan tunel do ove tačke gde planiram kasnije, evo datum stoji 1.5. da ubacim dragoljub. Zatim ispred ću napraviti tunel za salatu. Salatu ću čitav krug da posejem, a ovde je obezbeđeno mesto za paprike. S obzirom da paprika ide 1.5. ja ću u ovaj unutrašnji deo gusto da posadim mladi luk. Pogledajte dalje kakva je smena kultura. Mrkva nam ostaje, iza salate ubacujemo mladi luk, ubacujemo papriku, ostaje dragoljub i onda kada se sve to pojede, zimska zona podrazumeva ozimnu setvu i sadnju. U pitanju je grašak, spanać i beli luk. Što znači da jako mnogo kultura možete isplanirati u ovoj saksiji. Vodite računa o ovoj oznaci. O tome sam pisala u nedeljniku. Ova oznaka podrazumeva da saksija treba svetlost. Dakle, ovu kombinaciju saksije treba da stavite na osunčani balkon.
Pre nego što obavite setvu na balkonu, jako je bitno da zalijete svoje saksije i da saksije upiju vodu, ne puno tečnosti, ali je jako bitno da se seme stavlja u već mokru mešavinu 3-2-1. Evo, ja sam pripremila vodu. Znači, ne treba puno, bitno je samo da gornji sloj bude baš vlažan. Zašto se ovo radi? Ako bismo stavili sada seme i zalili odozgo, a mi bismo potisnuli seme vodom duboko, što se desilo baštovanima koji nisu znali za ovaj princip, i onda to seme nije niklo, odnosno nije klijalo. Ako seme ode dublje od 3 do 4 cm, tada seme može klijati, ali neće niknuti. Prvo označavam mesto za dragoljub, stavit ću samo jedan štapić ovdje i to je ta oznaka granica, jer tu ću da ubacim dragoljub. Ne mogu tu da posijem mrkvu jer mrkva je glavna kultura. Sada ću da napravim ovaj kružni tunel. Jedan, drugi, tu će ići salata, ovdje će ići mrkva. Ove litraže saksija vam savjetujem na balkonu zato što se lako pomeraju. Recimo, ako morate da ih pomerite, imamo tamo negde odjednom sneg, odjednom neki vetar, odjednom nešto morate da uradite da očistite balkon. Ove saksije imaju dovoljnu litražu za biljke, a opet nisu teške. Znam baštovane koji su napravili grešku. Recimo, odmah su stavili duplo veće saksije, više kultura tu stane. Ali te saksije su teške i te saksije se jako teško pokreću kasnije. Prema tome, ova litraža vam je jako dobra. Ovdje mnogo kombinacija može stati. Hajde sada da vidite kako sam napravila tunele, da biste vidjeli princip setve, i ovdje će stati puno biljaka. Vidite, tuneli su napravljeni, krug, tunel koji ide do dragoljuba, dubina negde 2 cm najviše, to je dovoljna dubina za seme. I sada ću obaviti setvu. Trudite se da posolite, da se što ređe seje. Mada ovo je dobra dubina za mrkvu, jako dobra dubina. Evo, mrkva je posejana, vrlo je jednostavno. Sada ću da ubacim seme salate i tu ću dobiti salatu i za berbu, a i sadnice koje se mogu svuda prebacivati. Evo, trudim se što ređe da sejem. I sada je potrebno ove tunele zatvoriti lagano. Dakle, nijedno seme se ne ubacuje duboko. To je bitno. I sada, kada sam zatvorila ove tunele, ubacit ću crni luk kao čuvar mesta paprikama. To će biti luk za mladu berbu. Ovako gusto. Mrkva, salata, puno luka za mladu berbu. 1.5. tu ćemo staviti papriku, ovdje ćemo staviti dragoljub. Kada se pojede ova salata, ovdje će se ubaciti mladi luk, odnosno luk za mladu berbu. Ovdje ćete imati onu mladu salatu čije ćete listove da berete, a sadnice da ubacujete dalje u vašim saksijama. Ovdje sam ubacila 8 lučica, toliko je stalo u samu sredinu. I sada ova saksija treba da se odmah iznese na balkon i da se povremeno prska vodom. Znači, vi špricate sada ovaj gornji površinski sloj, ne zalivate, da ne potisnete seme u dubinu. Tek kada niknu biljke, tada počinje zalivanje ove saksije. Saksija je bezbedna na balkonu, jedino kada se najavi nekakav ledeni talas, možete preko ove saksije da stavite neku kesu i uglavnom saksije je zaista lako pomeriti negdje u nekakav zaštićeni deo kratko dok ne prođe ledeni talas. Zašto volim posebno ove kockaste saksije? Zato što u njima možete da postavite jaku dinamiku. Zapravo zamislite da na balkonu imate različite kulture i da iz jedne saksije berete različite kulture. Ne samo što je to idealno da jedna porodica ima različite kulture za jelo iz jedne saksije, već početnici mogu da uče na samo jednoj saksiji uzgoj različitih kultura. Jer pogledajte šta sve stane po ovoj kombinaciji u samo jednu saksiju. Saksija se deli na 9 polja i u 9 polja se seje. Ovo je ranoprolećna zona koja se sada postavlja. A nakon toga imamo smenu kultura. Kada se pojede grašak, iza njega se ubacuje praziluk, iza boba blitva, iza graška keleraba. Mrkvu sejemo u jesenjoj zoni
ponovo sejemo kopar u jesenjoj zoni, a iza ovih kultura za brzi uzgoj one su čuvari mesta krastavcu. Nakon toga imamo odličnu smenu kultura, praziluk, blitva, salata iza kelerabe, mrkva nam ostaje i iza kopra ubacuje se peršun i naravno imamo ozimu setvu graška. Ova crvena oznaka vam govori da je ovo saksija koja treba da ode na osunčani balkon, zapravo istočni, zapadni i južni balkon. Ali postoje kombinacije i za severni i severozapadni balkon. Dakle, fantastične kombinacije, samo je jako bitno da iza graška, odnosno iza kultura za brzi uzgoj, ovdje ne ide krastavac kome treba puno sunca. Ako ne možete da zamislite ovu mrežu, možete ovako da postavite neke grančice i na taj način da odvojite setvena polja u saksiji. Prvo ću da posejem grašak u malo gnezdo. Ubacite 6 zrna. I ovdje ide grašak. Sada ću ubaciti bob. 1, 2 semena. Samo utisnete seme. Sada sejemo spanać. Napravi se setveno gnezdo i 10 semena. I ovdje sejemo spanać. Isto 10 semena. Ovdje ide rukola. Ja ću ubaciti matovilac zato što trenutno nemam seme rukole, pa tako da može i matovilac također nekih 10 semena umjesto rukole. Salata isto, setveno gnezdo. Posolite ovako. I setva je gotova. Ovdje ide luk za mladu berbu. Hajde vidimo koliko će mi stati u jednu ovu kocku. Luk za mladu berbu ide gusto. Inače, sve ove kulture su vam kulture za brzi uzgoj. Ko prati naš program zna šta su kulture za brzi uzgoj. One su čuvari mesta glavnim kulturama i zapravo sastavni deo ranoprolećne zone. Evo, ubacila sam 5-6 lučica, sasvim dovoljno za berbu. I u ovaj ćošak idu rotkvice. 5-6 semena, dovoljno. I ova saksija ide na balkon odmah. Ako ste, na primjer, i na kontinentu, kao što sam rekla, planine mogu od 10. marta da obave setvu na balkonima. Ako najave neko veliko nevreme, samo ćete da je pokrijete. Dakle, isti je princip, iste savjete ću dati za ovu saksiju, jednako kao za prethodnu kada je u pitanju zalivanje. Dok ne niknu biljke, samo ćete špricati da gornji sloj bude vlažan. Tek kada biljke niknu, tada počne zalivanje. Ovdje ćete imati brzu berbu. Dakle, ako želite da od svog balkona na kome nema nikakvih biljaka dođete do berbe za 40 dana, napravit ćete ovu kombinaciju. Sada idemo u setvu žardinjere. Žardinjere jako volim zato što su praktične jer se mogu staviti na nosače i može se bukvalno svaka ograda na balkonu ili lođi iskoristiti. Puno kultura možete uzgojiti u žardinjerama i ovo je jedna od tih kombinacija. Prvo ću ubaciti salatu i mladi luk. Dakle, ova žardinjera će ići u službu proizvodnje ranoprolećne hrane. Nakon toga iza salate ide niska boranija. Niska boranija, ovi iksići podrazumevaju mesta gdje se ubacuje seme niske boranije. Naravno, ubacuje se cveće, neveni dragoljub, ubacuje se cvekla iza mladog luka na 3 mesta, a nakon toga imamo smenu kultura. Nakon berbe boranije ubacujemo 3 blitve i ubacujemo iza cvekle sadnice salate. Na taj način žardinjera se koristi celu godinu za proizvodnju hrane, ali evo pogledajte ovu oznaku. Ovaj plavi kružić vam govori da se ova žardinjera, odnosno ova hrana, može proizvoditi na balkonu koji nema puno sunca. Dakle, severozapadni balkon može proizvoditi hranu. Sve ove kulture su kulture koje ne trebaju puno sunca da bi rasle. Prvo ću u žardinjeru staviti štapove gdje ide dragoljub, da mu čuva mesto, i neven. Napravila sam tunel gdje ću ubaciti seme salate, kao da solite, dakle što ređe, i sada ću samo da zatvorim taj tunel. A sada ću u ovaj prostor da ubodem što više lučica i imat ću puno mladog luka. Evo, mogu gusto da se sade, jedna pored druge ovako nekako
trougliće da pravite. Svaki prostor treba da se iskoristi za proizvodnju hrane. Dakle, ovde je salata, ovde je puno luka za mladu berbu, vidite koliko stane u jednu žardinjeru. Ovde sam samo ostavila štapić sa jedne i sa druge strane zato što ću tu ubaciti sadnice cveća kasnije, a kasnije imamo smenu kultura. Ovaj mladi luk će se pojesti brzo i oslobađa prostor za setvu niske boranije, a salata kada se pojede, tu će se već ubaciti sadnice cvekle. Nužno se i ne mora pojesti sva salata. Možete da oslobodite prostor gde ćete ubaciti sadnice cvekle. Na taj način dobijate bolju dinamiku i više kultura na jednom mestu. I ovo je sve za današnju epizodu. Želim da vam naglasim da svaki balkon može da vas hrani. Kada se radi projekat za balkon, a baštovani sami odlučuju koliko će površinu na balkonu da iskoriste za balkon biobaštu, a koliki za ostale aktivnosti kao što je da sednu, popiju kafu, okače veš ili sve ono što se već radi na balkonima. Dakle, od vas zavisi koliko ćete potencijalno iskoristiti svoj balkon, koliko ćete saksija staviti na balkon. Ja sam sada ovde pokazala dva tipa kombinacija. Kombinaciju za severni i severozapadni balkon, odnosno za balkon sa manje sunca i kombinaciju za osunčane balkone. Zapravo, postoje različite vrste kombinacije i bit će još epizoda na ovu temu. Ja bih volila da u komentaru napišete da li su vam epizode na temu balkonskog uzgoja zanimljive i ako imate nekakvo pitanje, eventualno na koje možemo odgovoriti putem neke epizode. Ono što je velika prednost uzgoja na balkonu jeste što zaista ranije dospeva za berbu, ranije počinju da vas hrane te kulture i svi mi koji zaista volimo da sejemo i sadimo, počinjemo već sada sa setvom na balkonu. Ako ste početnici, balkonski uzgoj je idealan zato što možete putem ovako dinamičnih kombinacija da naučite sve o uzgoju nekih kultura. To je sve za današnju epizodu. Link za nedeljnik se nalazi u komentaru. Nedeljnik je potpuno besplatan. U nedeljniku puno pišem o balkonskom uzgoju, detaljnije mnogo, o različitim kombinacijama i kao što sam rekla, nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. Ja vas pozdravljam do naredne epizode.